Pre nekoliko dana u našem gradu je otvoren novi pogon u fabrici Frezenius, a na samom otvaranju prisustvovao je premijer Srbije Ivica Dačić. Pa smo mi iskoristili priliku i upitali ga kako ocenjuje saradnju naše države sa susednom državom Rumunijom i kakvi su planovi za dalju saradnju. Ali naravno o svemu ovome više saznaćete u današnjoj temi dana. I kao i uvek, Tamara je najavila temu dana, znači nešto malo kasnije čućemo o čemu se zapravo radi i kako je premijer Srbije komentarisao odnose Rumunije i Srbije. Ali pre toga da čujemo i najvažnije vesti. Za februar najavljen novi udar na budžet građana Srbije. Premijer Srbije Ivica Dačić prilikom posete Vršcu komentarisao odnose i saradnju Srbije i Rumunije. U Narodnom pozorištu Steri održana tradicionalna svečana Svetosavska akademija. Košarkaši Vršca zabeležili još jedan poraz u drugom delu Košarkaške lige Srbije. Sutra oblačno i hladno. Nedeljna kupovina sve ređe podrazumeva krcata kolica. Obično je to kesa ili dve. Napuniti korpu samo osnovnim namirnicama poslednjih meseci je sve skuplje. Bilo da pazarite u obližnjim supermarketima ili niže cene potražite u hipermarketima, dočekat će vas slična situacija sa cenama. Početak godine doneo nam je nova poskupljenja. To su prvo osetili pušači jer su cene cigareta već korigovane, a najavljuju se i da će mnogi prehrambeni proizvodi poskupeti. Poskupit će mlečne i mesne prerađevine, jaja, konditorski proizvodi, tako da iako smo navikli da u februaru odahnemo, ove godine baš u tom mesecu nas očekuju dodatni udarci na kućni budžet. Proizvodi koji ove nedelje dobijaju nove cene su akcizna roba. Paklica cigareta biće skuplja za 10%, dok će cena alkoholnih pića porasti za 8%. Na spisku robe sa većim cenama naći će se i uvozni šamponi, kupke i sapuni. Oni će poskupiti za 2 do 12%. I to nije sve. U februaru nas očekuje poskupljenje gasa za 10%, odnosno struja do 12%. Nove cene energenata, kako kažu stručnjaci, uticat će na novi skok cena hrane. A u nastavku se vraćamo na priču koju smo najavili na početku vesti, a tiče se odnosa između Srbije i Rumunije. Evo šta je na tu temu rekao premijer Srbije Ivica Dačić prilikom posete Vršcu. Vi znate da je predsednik rumunske vlade, koji je tad je bio stari, sad je novi, ali je isti, bio u poseti meni u Beogradu. Imali smo veoma dobre razgovore. Imali smo veoma dobre zaključke koji idu pre svega ka tome da se naši odnosi koji su izuzetno prijateljski svih godina, da se sad, da ne dozvolimo da se oni poremete zbog pitanja koja treba rešavati. Kao što jedno od tih pitanja jeste i pitanje rumunske nacionalne manjine, odnosno da budem precizan, šta se smatra rumunskom nacionalnom manjinom, pošto rumunska nacionalna manjina u Vojvodini nema nikakvih zaista problema tim povodom. Ovde je reč o Vlasima. Šta su Vlasi, da li su posebna grupa, da li su rumunska nacionalna manjina, i to pitanje je po našem mišljenju predimenzionirano, ali smo takođe spremni o tome da razgovaramo i postoje zaključci radnih grupa da se i ta pitanja rešavaju. Ali ono što je meni premijer Ponta obećao, to je da Rumunija neće time uslovljavati Srbiju u daljem toku evropskih integracija. U Narodnom pozorištu Sterija u subotu je održana tradicionalna Svetosavska akademija, čije domaćin ove godine bila gimnazija Borislav Petrov Braca. Tom prilikom uručene su i nagrade Nikola Brašovan najuspešnijim prosvetnim radnicima. Ovoga puta to su bili i Ljubinka Zagorac i Zoran Kiš. Košarkaši Vršca upisali su i četvrti vezani poraz u drugom delu Košarkaške lige Srbije. Na gostovanju u Nišu u subotu je od njih bio bolji domaći Konstantin, koji je slavio rezultatom 71-61. U sledećem kolu, već u sredu, 30. januara, o 20 časova Vršćani će u centru Milenijum ugostiti Smederevo.
Vreme sutra oblačno, ali bez padavina i hladno. Jutarnja temperatura 0, najviša dnevna 2 stepena. Sutra nas očekuje oblačno vreme sa susnežicom i snegom, ali će u toku prepodneva doći do razvedravanja koje nam dolazi sa severa. Temperatura će se kretati od 0 do 2 stepena. U sredu nas očekuje ponovo oblačno vreme, ali u toku poslepodneva ponovo dolazi do razvedravanja. Temperatura će se kretati od 1 do 5 stepeni.